Ovim video prilogom pokušavam da vam dočaram ono što se desilo pre nekoliko sati na okupiranim teritorijama. Šiptarski teroristi su očigledno pokušali da preuzmu administrativne prelaze sa centralnom Srbijom. Jedan od tih administrativnih prelaza je preuzet, drugi nije, u pitanju su Brnjak i Jarinje. Situacija je trenutno dramatična. Neke informacije dolaze da je KFOR izašao na ulice. Inače, za vas koji imate dileme koja je svrha KFOR-a je da legalizuju i da učvrste sve ono što šiptarski teroristi oduzmu od napaćenih Srba na okupiranim teritorijama. Dakle, ne očekujte od KFOR-a da radi ono što im je mandat zvanično, pošto oni imaju nezvanični mandat. Nekoliko Srba je uhapšeno, nekoliko Srba je povređeno po poslednjim informacijama. Srpski državni vrh ne reaguje. Od svih beskorisnih političara su se javili Goran Bogdanović, koji je rekao da ne treba pregovarati ili mu nije jasno koja je svrha pregovora kada šiptari uzimaju sve na silu. Beskorisni Borko Stefanović se takođe pojavio i on je krenuo u pravcu okupiranih teritorija. O čemu će da priča ne znamo, ali pretpostavljamo da će priznati šiptarima carinske pečate i izjavit će slavodobitničkim tonom da on rešava praktične probleme. Boris Tadić, vrhovni komandant Vojske Srbije, se ne javlja. On će verovatno da pobegne u Rumuniju, kao po starom dobrom običaju. Dragan Šutanovac, ministar odbrane, se ne javlja. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić se ne javlja. Premijer Srbije Mirko Cvetković se ne javlja. Ono što morate da shvatite je da Srbija nema politički vrh, da Srbija nema državni vrh. Srbi na okupiranim teritorijama, kao i Srbi u ostalom delu Srbije, su prepušteni na milost i nemilost svima koji žele nešto da uzmu od Srba i od Srbije. Ovo je posledica kvalitetnog pregovora koji je Borko Stefanović odradio sa drugaricom mu Editom Tahiri. Posle embarga na promet srpske robe na okupiranim teritorijama, Boris Tadić je izjavio da Srbija neće odgovoriti na tu provokaciju. Boris Tadić šalje poruku da svako zlo, svaka šteta koja se nanese Srbiji i Srbima je dobrodošla, zato što nikakve reakcije neće biti. Zato smo došli u situaciju da neki šipteri, koji bi u svakoj nekoj drugoj situaciji otresli kao sline, treniraju strogoću na Srbima na okupiranim teritorijama. Svrha svega ovoga je da vam skrenem pažnju, da shvatite da Srbija nema državu. Ako mislite da će neko zlo da se dešava nekom drugom, a nešto dobro će da zakači vas, budete uvereni da po zakonu prirode to nije moguće. Ono zlo koje se dešava trenutno Srbima na okupiranim teritorijama će se desiti i vama sutra. A vi umeđu vremenu maštajte da će proevropska i antisrpska vlada na čelu sa Borisom Tadićem da vam donese blagostanje u životu. Kada se budete probudili jednog dana i shvatili da to nije istina i da to nije moguće, možda ćete naći rešenje za ovu tužnu situaciju u kojoj se Srbija nalazi. Iskreno se nadam da ćete se sutra probuditi i shvatiti ovo što vam pričam. Srbija će imati vremena da izvodi štetu koja se sada dešava, ali je neophodno da počnemo da shvatamo šta nam je činiti. Želim vam da se sutra ujutro probudite, da odgledate ovaj video prilog i da uključite svoj mozak. Ako ne uključite mozak što pre, verujem da vam mozak više nikada neće ni biti potreban. Laku noć, Srbijo.